Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je u Pančevu otvaranju nove fabrike nemačke kompanije ZF Friedrichshafen AG za proizvodnju autodelova. U pitanju je investicija vredna 160 miliona evra, a reč je o prvom pogonu ove kompanije u Srbiji, u kome će se proizvoditi generatori za hibridne i električne pogone, mikroprekidači i prekidači za menjače u kojem je zaposleno 300 radnika. Predsjednik Aleksandar Vučić je naglasio da je ovo poseban dan ne samo za Pančevo i autonomnu pokrajinu Vojvodinu, već i za celu Srbiju. Mnogo truda je uloženo da bi ova kompanija došla u Srbiju. Mislim da je važno da ljudi u Srbiji znaju da kada vide ovakvu fabriku, da ona nije samo nikla iz zemlje, već da je mnogo ljudi moralo da radi na tome, da je mnogo razgovora moralo da bude obavljeno, teških, svakako ne lakih, da je mnogo stvari moralo da bude uređeno da bi jedan CTF došao ovde, nedaleko od Pančeva, da bi mogao da zapošljava ljude iz Pančeva, iz Opova, iz Kovačice, ali iz drugih delova Južnog Banata, iz Beograda, naravno. Dakle, mnogo trude uloženo i ja sam zato zahvalan svim ljudima koji su na tome radili. Pre svega našim nemačkim prijateljima, našim prijateljima iz kompanije CTF, ali i svim ljudima koji su kod nas radili ovde u Srbiji i mom timu, timu vlade Srbije, pokrajinske vlade, ljudima iz lokalne samouprave ovde u Pančevu. Uradili su veliki posao i danas možemo da se ponosimo ovom prelepom fabrikom, a posle ću vam reći šta sam video unutra, jer nije bilo dozvoljeno kamermanima i svima drugima da uđu da to vide. Posebno hoću da se zahvalim, kao što ja imam u kabinetu srpskog Nemca, mog Jorga, drugog Jorga Höskensa, on je Švaba, znate, tako ga ja zovem, srpski Švaba. Tako i mi imamo nemačkog Srbina, Milana Grujića. Ja hoću njemu posebno se zahvalim i da zamolim za jedan veliki aplauz, jer nam je on mnogo pomogao da CTF bude ovde, da uradimo važan i veliki posao. A nadam se da ću imati tu čast da mu odlikovanje Republike Srbije na Sretenju uručim zbog svega što je uradio za svoju Srbiju. Predsjednik Srbije je naglasio da je fabrika nemačkog proizvođača opremljena najsavremenijom tehnologijom koja se danas primenjuje u svetu kada je u pitanju autoindustrija. Ali hoću da vam kažem samo kako to izgleda, neverovatno i mnogo važnije od svega toga, video sam naše radnike, naše divne mlade ljude iz Pančeva i iz Beograda, muškarci i žene koji su srećni, nasmejani, zadovoljni što su dobili dobar posao, što imaju sigurnu budućnost za sebe, jedan od njih i za svoju decu, ostali su mladi i veoma sam srećan što time obezbeđujemo i garantujemo sigurniju, bolju i drugačiju budućnost, pre svega za mlade ljude Pančeva, mlade ljude Južnog Banata i veliki broj mladih ljudi iz Beograda. I ovde nije reč samo o davanju posla, o radno intenzivnom delu. Ovde je reč o najmodernijoj mogućoj proizvodnji. Ovaj rotor i stator koji se posle spajaju baš ovde, pošto su mi rekli da sve što sam video mogu da pričam, ovo ide u električni Volvo, da znate, u sve najbolje automobile evropske. Ovo što se ovde pravi, to ide u električni Volvo i to će da se proizvodi ovde u našem Pančevu, u CTF-u. Član upravnog odbora CTF Friedrichshafen AG Mihael Hankel istakao je da je zajedno sa srpskim partnerima ostvaren veliki uspeh u Pančevu i upravni odbor kompanije je odlučio da ovde u Srbiji proširi svoje proizvodne kapacitete i zaposli još više ljudi u oblasti električne mobilnosti. Kompanija CTF Friedrichshafen AG je tehnološka grupacija koja isporučuje sisteme za mobilnost putničkih automobila, dostavnih vozila i industrijske tehnologije. Zapošljava 149.000 radnika na globalnom nivou u 40 zemalja.